U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Koje bi drugo čitanje iz Evanđelja najviše priličilo o vreme posta nego ovo koje čusmo danas? Da se ovaj rod, demonski, đavolji, ne izgoni drugačije osim molitvom i postom. I zašto je to baš toliko bitno? I zašto je Gospod baš te reči na taj način izgovorio? Zato što je zbog greha, prejedanja, to jest narušavanja posta i nemoljenja, to jest prekidanja opštenja sa Bogom, đavo ušao u čoveka. Dakle, onog momenta kada je Adam narušio zapovest Božiju o postu i o molitvi, tada je on u stvari otvorio vrata svoga srca, svoga bića, svoga života, svojih misli i osjećanja, da uđe demon kroz njih i da se useli u čoveka. Jer je Gospod rekao Adamu, sa svakoga drveta u vrtu Edemskom, to jest u raju ješćeš, samo sa drveta poznanja dobra i zla, sa njega nećeš jesti, ne smeš jesti. Jer koji dan okusiš sa njega, umrećeš. I dakle, dok je Adam tako živeo, u poslušanju svome ocu, Bogu, on je živeo u raju. Kada je narušio poslušanje, kada je sebe stavio u poslušanje drugome, e onda je postao sluga, rob onoga kome se stavio u poslušnost. I onda kad je narušio poslušnost, onda je narušio i molitvu, jer se stavio drugome u poslušnost, postao sluga drugoga gospodara i samim tim prekinuo je odnos sa Bogom, sa svojim ocem. A to znači prekinuo je molitvu. Jer razgovor sa Bogom jeste molitva. I u stvari, kada pogledamo u korenu našeg hrišćanskog života, jeste poslušnost. I zato i sveti oci crkve kažu da je poslušanje iznad i posta i molitve. Jer kada je Adam narušio poslušnost svome ocu, onda je narušio i post i molitvu. I dakle, tu je koren. Kako mi ponovo da se vratimo svome ocu? I kako da isteramo demone iz sebe? A nije to samo isterati demone kada je neko đavoiman, opsednut demonima, a sad treba da se isteruju demoni iz njega. Postoje razni demoni i u demonskom svetu postoje činovi rangiranja. Postoje i kod njih napredovanja i nazadovanja. Pa imate demona, kako čusmo ovde, demona nemog, znači onoga, kaže, u kome je duh nemi. Dakle, onaj koji čini da čovjek bude nemi. Pa ima demon mrzovolja, pa demon lenjosti. Dakle, kad stanemo na molitvu, pa kažemo, pa dobro, ne moram baš sad. Ajde, ipak ću ja nešto drugo da uradim, posle ću se pomoliti. To je demon lenjosti ili demon mrzovolja, koji nama tako kaže. A to posle ne bude nikad. Jer to posle traje čitavu večnost. I onda tako razni demoni na razne načine nas i ljude varaju, isputavaju. I tako i kod njih, oni koji ne mogu
nekome čoveku ništa da učine, onda oni od svoga kneza tame budu kažnjeni. A oni koji uspeju da prevare čoveka, oni bivaju nagrađeni. I tako ima jedna priča da su se demoni između sebe takmičili ko će na najbolji način da prevari čoveka. I razni su na razne načine pokušavali i sad došlo vreme da se vrate u svoj dom i da oni sad sumiraju rezultate, da vide koji je od njih najbolje uspeo da prevari ljude. I jedni su pričali jedno, drugi drugo, treće, treće. Međutim, imali su rezultata i nisu, ali jedan je imao uvek rezultata. Kad god je upotrebio taj način, uvek je uspeo da prevari čoveka. I šta je on radio? Pa kad god stane čovjek na molitvu, on kaže, pa nemoj sad, imaš prečih stvari. Pa onda, ajde uđu sad nedelju da otpostim, navodi da se pričestim. On kaže, pa imaš 7 nedelja, otpostit ćeš drugu, nema veze. Pa onda za treću stvar, za četvrtu, ima vremena, sutra ćeš, polako, gde žuriš, dug je život. I tako je svaki put uspeo da prevari nas ljude. E, i to je demon koga mi treba da isteramo iz sebe. Postom i molitvom. Zašto? Zato što post jača volju. I sad mi se pitamo, pa što mi postimo? Pa šta sad to? Pa nije bitna hrana, tako. Naravno da nije bitna hrana, ja sam više puta ovdje to govorio, da nije hrana najbitnija. Ali je bitna zbog poslušnosti. Bitna je zbog jačanja volje. Da ja u ovom svetu u kome živim danas, gde retko ko posti i Bogu se moli, izdržim da svi oko mene mrse, da prođem ulicom, a ono zamiriše tamo. Pečenjara, rošti ili šta već iz pekare. I da ja se izdignem iznad toga, da budem iznad toga, da me ne povuče stomak, jer postoji i demon stomak ugađa. Dakle, zato postojimo iznad svega, iz poslušnosti crkvi i da bi jačali svoju volju. A samim tim, kad jačamo volju, onda jačamo i veru. A onda sve to je povezano, onda je i molitva jača. I onda kad se oslobodim svega toga, jer sam se stavio u poslušnost Ocu svojom Bogu i Majci svojoj crkvi, izdigo se iznad svega toga, i onda mogu da stanem lepo, mirno i da se pomolim Bogu. I kad mi dođu te pomisli, pa nemoj sad, pa to ti je 5 minuta, pa idi završi prvo to, stavi veš u mašinu, pa ćeš se posle pomoliti, jer ti dok se moliš, veš će da se pere i onda ti dobiješ na vremenu, znate. I onda vi stavite veš, dok vi stavite veš, pa prašak, pa umekšivač, pa eto da zvonio telefon, pa eto neko zvonio na vrata, pa nešto ste videli na televizoru i to posle više nikada ne dođe. Dakle, nema posle. Posle ne postoji u životu hrišćana. Posle je demon. Posle jeste jednako demon. E zato je bitno postiti i Bogu se moliti. Da bi se vratili u raj. Jer smo zbog narušavanja zapovesti o postu i o molitvi izgubili raj. E kad na sebe nateramo, ponovo da zapostimo i nateramo sebe, da se molimo, mi se vraćamo u raj. I to ne moramo da čekamo da Hristos dođe drugi put. Evo tad, tog momenta mi smo se vratili u raj. Kad je došla pomisao, pa posle ćeš, a mi kažemo ne, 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 neću posle, sad ću. I stanemo na molitvu, tad smo se vratili u raj. Tad smo uselili
celo carstvo nebesko u sebi, u svoj život. Jer smo zadobili ljubav anđela, svetitelja, Bogorodice, Hrista. I oni su tog momenta svi došli da nam pomognu, videći naš trud. Ja to samo Gospod traži, da pokažemo volju i trud. Ništa više. Sve drugo On će. On će. E zato kaže još tamo u Starom Zavetu, pregaocu Bog daje mahove. Dakle, onom ko se trudi, Bog daje zamajac. Neće on nama da da sad odjednom blagodat i sad je nama sve lako i više mi ne moramo da se trudimo. E onda nećemo dobiti nagradu. Za ono zašto se nismo potrudili, nećemo dobiti nagradu. Nego kad posustanemo, a on nam samo da zamajac. Samo malo pogura točak da nastavi da se kotrlja. Pa opet kad krene da usporava, a mi ako pokažemo volju i trud, on će opet da mu da zamajac. I tako mi hodimo u ovom životu. Iz poraza u poraz do konačne pobjede. Ej, vidite kako je to kad se ovako sluša i priča, sve lepo i lako. Ali kad treba da se primeni, e onda nastaju problemi. Nastaju problemi zašto? Pa zato što mislimo da ćemo mi svojim nekim trudom uspeti nešto. A u stvari, uspećemo samo da se odvojimo od Hrista. Jer ako ja mislim da ću ja to što postim sad nešto tu raditi, nešto ispuniti, nešto pomoći sebi, ja ću onda zaboraviti na Hrista, zaboravit ću da se oslanjam na Hrista, zaboravit ću da bez Hrista ne mogu ništa. I to vam je opet demonska zamka. Dakle, ne ja, nego Hristos. Hristos koji je u meni. E, ali da bi bio u meni, ja moram da pokažem volju i trud. I da zapostim i da se pomolim. Između ostalog, naravno, ali danas je to tema. Došlo na red. Dakle, vidimo ovde da je Hristos isterao duha nemog, to jest demona, koji ovog sina lomio, terao ga da baca penu, da škrguće zubima i suši se. I pita Gospod, oca njegovog, od kada se to dešava? A on mu kaže, od detinjstva. Vidite, da je to vrlo bitno, jer da nije, Hristos ne bi ni postavio pitanje od kada. Jer postoje razlozi zašto demon uđe u čoveka. E vidite, ovde kažu od detinjstva. I zašto je sad demon ušao u jedno dete za koje svi kažemo i jeste tako da je čisto, nevino, bezazleno, da ništa nije skrivilo, a demon je ušao u njega. Zato što su roditelji garant deteta, da se tako izrazi. Dakle, roditelji su odgovorni i pred Bogom i pred ljudima, ali vidite i pred demonima za svoje dete. I ako roditelji nisu svoji, ako nisu tačni, ako nisu pribrani, onda dete strada. Jer nema zaštitu. I ono je slabo. Dakle, ako između roditelja nema harmonije, nema razumevanja, a nada se ako majka, koja je to dete nosila 9 meseci u svom stomaku i hranila ga sobom, dakle, sobom, ne samo onom hranom koju unosi ona, nego sobom ga hranila, svojom ličnošću, svim onim što je ona tih 9 meseci proživljavala, ako ona nije stabilna i ako ona nije u miru unutrašnjem,
Deca to osjećaju. I onda deca su nemirna. I onda su nezaštićena. I onda zato može demon da uđe u njih. Zato roditelji imaju to na umu. Dakle, odgovorni ste za svoju decu pred Bogom i pred ljudima, a vidite, i pred demonima. Jer kad vi niste u redu, kad vi niste u harmoniji, u razumevanju, u ljubavi, onda vaša deca nemaju zaštitu. Potpuno su ogoljena da izvolite svim zlim silama ovoga sveta. Jer su ona slaba, mala, nezaštićena. Zato se vi trudite, iskoristite evo, ovaj period posta i molitve, da uselite u sebe mir. I sve što vas izvlači iz tog mira, sve što vam stvara nemir, samo tresite od sebe. Ne dozvolite nikakvom nemiru da se useli u vas. Čim vidite da vam se približava neki nemir u vidu misli, oterajte ih. U vidu osjećanja, oterajte ih. Sklonite se. Ako naiđete negde pa vidite da ćete da se uznemirite, zaobiđite. Sklonite se. I onda ćete vi biti pribrani. Vi biti oslonac svoje deci. Zaštita, potpora, garant. I onda ne može nikakva zla sila da im naudi. Nikakva vražbina, magija, mantra, beli magovi, crni magovi, ovi skidaju ono, oni bacaju ono. Iza svega toga krije se demon. I neko pita, pa kako to može da utiče na čoveka? Pa ne radi taj čovek to sad što mu nešto tamo rekao, zavračao, bacio mu, ne znam, neku kosu ili nokat ili šta već mu zakopao. To su samo spoljašnje manifestacije onoga koji stoji iza svega toga, to jest demona, koji mrzi čoveka. I onda on sebi napravi lepo paravan, da mi ne znamo da je on taj koji je sve to smislio, a ljude iskoristio samo kao svoje sredstvo, kao oružje. Da bi mi osuđivali ljude, a ne đavola koji je sve to smislio i nama napakovao. Neka bi dao Bog da zaista imamo mir u sebi. Mir koji će čuvati našu porodicu. Jer ako nemamo porodicu, ako je porodica razbijena, onda smo razbijeni i kao crkva, i kao država, i kao čitavo društvo, i onda smo demonima, da izvolite, demonima koji nam samo žele zlo. Dakle, taj mir koji prevazilazi svaki um, koji samo možemo dobiti ako se oslonimo na Hrista, kome je slava u vekove vekova. Amin.